Ja sam Kamelija Radojčić, suvlasnica Mandarina Cake Shopa, porodične radionice kolača iz Beograda. Sa bratom, evo, 7. godina već vodimo naš porodični biznis, uspešno, nadam se. Zaslužni smo za veliki broj novih ukusa koje smo ponudili Beogradu od 2015. godine. Nas 8 je otvorilo Mandarinu, danas Mandarina broji preko 54 zaposlena. Trenutno se nalazimo na 4 lokacije, na Novom Beogradu, Vračaru, Palilulskoj pijaci i u centru grada, u Gračaničkoj ulici, odakle smo i počeli. Stalno rastemo, unapređujemo svoj tim, unapređujemo stvari koje spremamo, kolače, i negde kao veliku ideju imamo da se u budućnosti malo više bavimo edukacijom kadrova koji su potrebni kako Beogradu, tako i regionu. Sem novih znanja koje sam stekla, upoznala sam razne divne ljude koji su takođe preduzetnici, gde je razmena iskustava i znanja i izazova koji su i oni sami prošli znači mnogo. Spoznaja da niste sami i da vaši problemi su i tuđi problemi je neprocenjiva i dosta pomaže da se ohrabrite, da napravite još jedan novi korak i da možete da svakodnevno vraćate veru u sebe i u svoj biznis koji stvarate. Dobro je znati da neki koraci u biznisu mogu i da se preskoče, da možete da na tuđim greškama učite, ne na svojim, i kada imate sa druge strane stola osobu koja je vrlo voljna da to podeli sa vama, nekako bude vam puno srce i znate da imate sigurnu podršku.